Dobro jutro, dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli. Ja sam juče razumeo da se ovde, ja sam malo šalio, benzinska pumpa ne struju. Naime, kako se to zove, šta se radi, zašto sad kroz ovu ulicu kopate i šta je osnovni projekat? Pa ovo su sad osnovni neki radovi koji treba da omoguće napajanje uređaja koji će biti postavljen ovde na glavnoj ulici, koji će biti javni punjač, imaće dva mesta za punjenje i koliko mi znamo, je li tako, ovo je bila neka prošle godine javna nabavka grada Pirota. Je li tako? I ideja je da njihova, mi smo pobedili na tom tenderu, mi smo firma iz Novog Sada koja se bavi ovim već 7 godina. Baš mi je drago, znači, da. Prvi punjač u Srbiji smo mi montirali u Beogradu 2016. i bavimo se razvojem te električne mobilnosti, odlično, pogotovo infrastrukture za punjenje. Ono što je grad Pirot na osnovu razgovora sa zvaničnicima opštine, odakle, ustanovili smo grad da... Pirot. Grad Pirot. Da, imate dosta turista koji dođu iz Bugarske i tako dalje. Koji ima sve više, ima automobila na stroju. Tako je, da, i sve više automobila. I generalna ideja je da se što lokalnim stanovnicima, što turistima omogući da kad dođu u Pirot, da mogu da napune svoj auto. Da. Jer bez toga nema u budućnosti. Apsolutno. A gde će biti postavljene pumpe? Ode u ovoj ulici. Uglavnom možemo da vam pokažemo sad gde. Ajde, ajde. Ne. Ja sam juče video tu, ili u ovoj ulici ili tamo? Baš u ovoj desni. Tu će biti dva parkinga. Grad planira da to ono obeleži, da bude znak. A hoće li neko to da radi, imaćete? Sve je to automatski. Automatski, kako se plaća? Znači, da, u startu će biti može besplatno, da se, ne znam, to sad zavisi od odluke grada. Verovatno neko vreme besplatno, pošto nema previše potrošnje, tako da nije neki to iznos, se napuni jedan auto na dan, biće super, jel tako? Aha. Ali je važno da neko razmišlja. Bravo, odlično. Zato što je vozači električnih automobila. To će ovde biti u ovoj ulici. Još napred, evo tamo gdje ovi ste. Dobro, dovoljno je da vas ne mučim. Tamo kod onog znaka, vidite. Aha. Tu gde je ograđeno deo, tu će biti dva mesta. Jel ovo je tvrđava kale, jel tako? A, tako je. Tu dolaze, Bugari posebno dolaze dosta. Tako je, da. I vozači generalno električnih automobila neće da dođu negde gdje ne može se napuniti. Je tako? Pa kako, evo, zamislite da dođe ti Sofija ovde i ne može na produžni kabel da se puni. Vaš interes da napravite, da postavite sve kablove? Tako je, mi sad povezujemo kablove na trafo stanicu, elektrodistribucija stavlja merno mesto, da će doći brojilo i sve ostalo. Sistem je automatski, sve ono na internetu, bit će na svim mogućim mapama. Kako dođem? Kliknem? Dođete, nakačite vaš auto, autorizujete se telefonom ili skenirate onaj QR kod. A, to ima. Da? Ako je plaćanje, morate da platite, jel tako? Ako je besplatno punjenje, startuje. Da. A kako se plaća? Da, kartice. Kartice. Da, broj kartice, Rekao se u Beogradu 2016. Koji je Pirot pored? Ajde vi. Pa, Pirot nam je, koliko ja znam, pa imamo već dosta, imamo i u Nišu, imamo... Ne, ja sam volao da kažete Pirot je među prvima. Ali hoću da vam kažem da je po našim saznanjima ovo će biti prvi po nama legalan punjač. Javno. Pa, prostog razloga... Sve dozvolom, građevinskom dozvolom. Prostog razloga, znači ovo su sve punjači privatnim firmama, na primjer, prvi punjač da, Srbije. Da, da, razumem. Montiran u okviru Porsche Srbija da, servisa da, i tako da, dalje. Ali javne punjače je stavljalo Putevi Srbije, imati javne površine. Da, da. Što se tiče gradova, ja ne znam da postoji javni punjač na javnoj površini. Postoji u Beogradu u garažama, aha, javno preduzeće, razumem, parking da, servis, da, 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 da. Ali, za internu upotrebu njihovu. A kao grad mislim da ste prvi. Zato što je sve odrađeno ono kako treba, od idejnog rešenja, projekta za građevinsku dozvolu, dobijena građevinska dozvola, uslovi. Kad očekujete završetak?
Pa za 2-3 dana. Pa ja mislim za 2-3 dana da će biti ovaj građevinski deo završen, ovo treba da vratimo posle. Dobro, naravno. Da se izbetonira temelj, da to malo tako prođe neko vreme da se to učvrsti, onda ćemo montirati punjač. Ja očekujem da ćemo vratno sledeće nedelje doći da već zavrnemo i da ga pustimo u rad. Dobro. Pa ćemo vas zvati. Vidjet ćemo se. Kako se zove firma? Firma se zove Spektra. Spektra? Tako je, da. Dobro, vi ste... Imamo, ja sam direktor Živko Zbogovica. Da. Imamo jedan portal posvećen tome, zove se e-mobility.rs. Odlično. I naš plan dobro, je generalno da razvijamo... Preuzmite ovo pa stavite kod vas. A vi ste? Ja sam Arvin Darko, ja sam elektroinženjer koji radi u Spektri. Desna ruka. Direktore, dobrodošli u Pirot. Tako je, bolje vas našli. Inači smo ukoliko neko bude želeo da, da onako ex private to radi. Da, mi se bavimo i prodajem punjača i ugradnjom. Generalno, evo baš smo juče razgovarali na tu temu. Evropska unija je donala neki master plan, na primer, za razvoj infrastrukture za punjenje. I plan je do 2030. neki gomila punjača da su potrebni, otprilike treba će ako da su krenuli 1. aprila da ih montiraju, 2000 punjača nedelje. Evo ovako praktično da vas pitam, vi ste inženjer. Ja sad sam krenuo za Beograd. I hoću da budem miran, Pirot Beograd 306, ajde negde oko 700. Koliko mi treba struje? Pa zavisi koje auto kupite. Trenutno ovi automobili koji su sada u Srbiji, oni imaju domet od 150, 200 km do 300, 400 km. Dobro. I koliko to košta po jedinici mere? Pa evo sad ću vam kažem, prosječan električni auto troši negde između 15 i 20 kW na 100 km. Što je, cenu znate, cenu što je puta, mislim ja neki domaćin. Pa neke 10 dinara, to je znači da vas 100 km košta oko 150 dinara. Ajde! Ali treba kupiti auto. Ali auto je 20 plus 1000 eura. Da. Pa ima već manji. Pa ima već i manji. Dođite nam ponovo. Da, eto. Živjeli. Hvala vam puno na ljubaznosti. Nema na čemu. Hvala, sve najbolje.